Da li znate da ako jedete ovu salatu svaki dan, smanjujete rizik za pojavu raka na 20%, jačate kosti i smanjujete mogućnost pojave osteoporoze, regulišete krvni pritisak i krvnu sliku i naravno brže mršavite. Reč je o radiču. Ova biljka u sebi sadrži polifenole lutein i zeaksantin. U pitanju je smanjenje oksidativnog stresa. Dakle, da prevedem, smanjuje rizik od pojave raka. Također utiče na hormon grelin. Hormon grelin zadužen je za osjećaj sitosti. Zapravo, ova biljka u vama izaziva osjećaj sitosti i sprečava prejedanje. Na taj način i utiče na mršavljenje. Sam koren biljke sadrži prebiotik inulin. Savjetujem da istražite ovaj prebiotik, ali ono o čemu ću pričati danas jeste njegova upotreba u kozmetici, zato što od korena radiča pravimo losion za hidrataciju lica. Ovu biljku možemo da smatramo rezervoarom vitamina K. Vitamin K utiče na gustoću kostiju, popravlja krvnu sliku i smanjuje rizik od osteoporoze. Od minerala sadrži kalcijum, gvožđe, natrijum, magnezijum, fosfor, a još od vitamina sadrži vitamin B, E, A i C. Dakle, pričamo o mineralno-vitaminskoj bombi. Nadam se da sada imam vašu pažnju. U mojoj ruci nalazi se radič Castelfranco koji zapravo ima potpuno drugačiju boju i izgled kada padne prvi sneg i kada preko njega pređe mraz. Zapravo on je žute boje i potpuno je pegav. Vidjet ćete neke malo drugačije i mlađe primjerke. Ali pre nego što dobije tu svoju strukturu, on je zapravo jedna hrskava i vrlo ukusna salata. Radič u sebi sadrži laktopirin, zato ga upravo ta materija čini gorkim. Dakle, njegov ukus je blagogorkast. Radiči se razlikuju po ukusima i o tome ću danas da pričam jer ja uzgajam 7 sorti radiča. Ali ono što je za sve vas zapravo rešenje, laktopirin se neutrališe kod termičke obrade. Verujte mi, kada ga kuvate, pečete i grilujete, on potpuno gubi taj svoj gorkast ukus, nego se ispolji neka slatkoća u pozadini koja svakom jelu daje poseban ukus. Ali, pored toga, želim da vam postavim jedno pitanje. Kada odete doktoru i on vam prepiše neke silne lekove koje morate da pijete, oni sigurno nisu slatki. Dakle, oni su uglavnom gorki. Pijete ih, zažmurite zato što morate. Hajde sada da pokušate da se pomirite sa ovom biljkom kako ne biste došli do doktora, jer ja mislim da mi živimo neki apsurd, a to je da nam je lako da pijemo gorke lekove, a nije nam lako da pojedemo gorku lekovitu salatu koja nas neće dovesti do doktora. Odnosno, sprečit će da što pre završimo kod doktora. Radiči pripadaju porodici cikorija, zato ih neko zove upravo tako cikorija. Oni se vrlo jednostavno uzgajaju i o njima sam pričala u epizodi Julski rasadnik gdje smo sejali upravo radiče i njima sam posvetila nekoliko minuta, odnosno iznala sam odu radičima zato što sam vam pojasnila zašto ih ja uvodim ove sezone u velikom broju. Radič je sinonim za otpor, slobodu i nezavisnost. U pitanju je zimska salata koju hrani sneg, koju možete brati i kad sneg padne i kada preko nje preleti mraz. I u pitanju je salata koja baš tada dobija najveću količinu hranljivih materija. Kao što sam rekla, radiče smo sejali u okviru julskog rasadnika zato što oni najbolje uspevaju zimi i preko jeseni. Ali zapravo imala sam jednu dobru epizodu sa uzgojem radiča u rano proleće. Samo je važno da ih uzgojite na vreme. Zapravo, iznenađenje za sve vas da će decembarski kalendar imati u sebi i radiče, zato što oni zapravo nisu procvetali, dakle nisu otišli u cvet tamo negdje do sredine juna, što garantuje da ćete imati jako dobru berbu ako uzgojite dobre sadnice. Rešenje za sve vas koji još uvek niste uzgojili radič je da još uvek možete da sejete radič kako biste imali berbu lista.
list ili glavice o kojima ćemo pričati sada imaju jednaku lekovitu vrednost. Ono što u mojoj ruci držim jesu ostaci listova, jer kada očistim radič imam puno ostataka listova i oni imaju zaista dragocenu vrednost u našoj bašti. Kao što ste čuli, u sebi ima jedan vrlo zanimljiv mineralni miks, tako da od ovih listova u bašti pravimo tekuće biljna đubriva ili radimo stalno nadogradnju naše zimske zone. Dakle, jedna sveobuhvatno korisna kultura. Kada posejete seme, dobit ćete puno sadnica. Dakle, ovako malu i razvijenu sadnicu prebacujete na stalno mesto. Ono što je dobro kod radiča jeste da pripada drugoj kategoriji plodoreda. Možete da ga bukvalno kombinujete sa svim kulturama u bašti. Radič može da dođe iza bilo koje kulture u bašti. Dakle, u pitanju je biljka koja uopšte nije toliko zahtevna, koja može da dođe i iza boranija, iza graška, a može da dođe i iza prve kategorije plodoreda. Ono što je po meni vrlo važno za jednu zimsku baštu jeste što pored kupusarica koje su prilično zahtevne, imam jako mnogo tih glavatih radiča koji zapravo mogu da se koriste jednako kao i kupusi, kao i sve kupusarice. Zapravo vas kupusarice prilično namuče u toku sezone, prilično vas namuče i u jesenjoj zoni nekako stalno imate taj problem da dobijete funkcionalne rezultate. A pogledajte, ova kultura samo očekuje da je sadite. Radič uopšte nije mala biljka, zauzima veliki prostor. Videli ste kako izgleda Castelfranco u mojoj ruci. Tako da je potrebno da mu ostavite prostor jednako kao i jednom kupusu. Dakle, samo ubacite biljku i ona sama raste, ne zahteva neku posebnu dohranu, samo zalivanje. Sada možete da vidite neke od kombinacija radiča u mojoj bašti. Zapravo, zimska bašta je iskombinovana tako što imamo 4 kulture u jednoj širini, dakle na širini 120, i tako je svaka gredica koncipirana. Zapravo, ovde je jako bitno da dobijemo efekat punih skladišta. Pogledajte ovu gredicu koja ima jako mnogo hrane. Još uvek nisam počela intenzivno da berem zato što je to zimska hrana, ali ono što želim da vidite jeste da je ovde ubačeno jako mnogo radiča. Zapravo, svaki red ima 1 ili 2 radiča. Kupus, blitva, radič, radič. Zatim 2 radiča, kupus, blitva i ovde je ubačen neki lisnati kelj. Uglavnom, svaka gredica ima mnogo radiča jer se oni na taj način mogu dobro i kombinovati. Zauzimaju veliki prostor, ali zavisi kako koji radič, ali u svakom slučaju, ako blitva i prekrije radič, vi ćete blitvi da orežete list i na taj način oslobađate prostor, jer ovo je zimska bašta. Zimska bašta je polica puna hrane sa koje uklanjate kulture i oslobađate prostor. Sada ćete vidjeti koliko radiča imam na jednoj gredici. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ovo je kristalka otišla u cvet. 7, 8, 9, 10, 11, 12 i ovdje je bio taj 13. radič koji sam ja ubrala. Zapravo zašto vam ovo snimam? Hoću da vidite koliki procenat radiča može stati na jednu gredicu i ovdje su sve visoko zahtjevne kulture. Ovdje je ljubičasti kupus, dakle radič između kupusarica ubačen. Svuda su kupusarice, evo možete da pogledate sada i ovu gredicu koliko zapravo radiča ima u kombinaciji. Kupusarice, rotkvice, blitva, rotkve, mladi luk je tu negde ubačen. Pogledajte koliko radiča može stati na jednu gredicu. Ovdje je ubačena i rukola. Dakle, ono što je bitno kod radiča jeste da ga bukvalno svuda možete kombinovati. Vidite, ovdje su brokule u redu. Svuda kombinujete i sa svim kulturama. Radiči, ima ih i ovdje puno. A vidite kako su ovdje ubačene između blitve. Svuda. Ne vide se zbog boje jasno, ali
Ovdje je kombinacija radič, blitva. Kombinacija radič, salata, mladi luk, lisnati keljovi, cvekla, karfioli, ovdje su glavati keljovi i naravno radič. Prokilj, različite kupusarice, blitve, spanać i naravno radič. Svuda je ubačen radič. Ove sezone uzgojile sam 7 sorti radiča. Ono što je kod njih specifično je da dobiju pravu boju i onu maksimalnu količinu antocijanina kada padne sneg i kada preko njih pređe mraz. To sam već rekla. Ali ono što je karakteristična veza samih radiča i snega jeste da ih sneg hrani i da upravo sneg kod njih izaziva onu lepu boju. Zapravo na početku radiče sam sadila zbog te divne boje preko zime. Recimo padne sneg i onda imate u bašti mnogo žute, različite zelene, prošarane boje i to je nešto što je pre svega dobar motivacioni faktor. Kada uđete u baštu vidite puno boje, recimo kada vidite ovu moju baštu, ona kod vas izaziva lepa osjećanja zato što je puna boja, puna svega. To je meni na početku bio radič, a onda sam naučila da ga jedem i zaista svake sezone izaberem biljku koja će mi biti inspiracije. Ove sezone to je radič. Uzgojila sam treviški radič, sada ću vam to pokazati, mada on sada ne izgleda onako kako bi trebao da izgleda, dakle to je treviški radič. Kada naiđete na treviški radič, nemojte da ga jedete ni slučajno kao salatu, on se griluje, peče. Ne kažem ni slučajno zato što njegov ukus neće biti dobar, već nećete osjetiti onu esenciju ukusa koji ima treviški radič. Zatim Rosa di Verona, to je ovaj radič, vidjet ćete, ovi radiči su sada zeleni uglavnom, ali tek kasnije dobijaju onu svoju pravu boju. Uzgojila sam Grumulo Bionda. Teško mi je da izgovorim, ali on je nekako pokazao najmanju klijavost. Bio mi je vrlo zanimljiv, vidite kako lepo izgleda. Nisam ga jela ranije, ali evo ove godine ću ga probati. Zatim predivan Variegetta di Chioggia. Ovo sam dobro izgovorila, predivan. Pogledajte na internetu kako su to divne glavice, podsjeća na kupus, samo što je onako malo prošarane boje. I ovo vam je Castelfranco, to je ono što se snimalo kod mene o sve vrijeme u naručju. On će tek dobiti ovakvu boju kasnije. Ovo sam dobila od naše Danke Miljević, u pitanje katalonski radič, predivan. I Verona radič. U pitanju je one koje možete najčešće da nađete u marketu. To su one okrugle glavice koje su ovako crvenkaste. Evo sada ćemo zajedno da pogledamo u kojoj fazi rasta se nalaze svi ovi radiči, mada ih ja već berem i konzumiram zato što ih ima puno. Ove sezone ja sam presadila 150 radiča u bašti, tako da ih ima zaista na svakom ćošku i puno. Želim da im se divim i zaista uživam u njihovom ukusu. Radič je sastavni deo mediteranske kuhinje. Mi na kontinentu nismo navikli da ga jedemo, zato upravo i snimam ovu epizodu. Možda vam bude motivacija da ga uzgojite odmah sada. Posejete za berbu lišća ili da se spremite za decembarsku setvu i svakako da se nekako mirite s njim ili pronađete način njegove upotrebe koji vam je onako najlepši. Ako vam je previše gorak u svežem stanju, onda ga jedete kuvano ili pečeno. Ovo što vidite ispred, ovo što vam sada snimam, je treviški radič. Treviški radič mene fascinira i zaista mu se radujem u ovoj sezoni. Prvi put ga uzgajam. Ja sam ga ranije kupovala, probala, jela, ali ga nikad nisam imala u bašti. Zapravo to je to. To je ono što će se brati. Vrlo je velika biljka, ali je biljka ovako visoka, tako da se može bukvalno posaditi uz druge kulture. Treviški radič je najlepši kada se kuva, zato što tada dobije poseban slatkast ukus i ovu boju ću dobiti tek kada padne sneg. Ovo što vidite ovdje kao veliku biljku koja najviše liči na nekakvu zelenu salatu je Rosa di Verona. Pogledajte kakvu će boju dobiti. Kao što sam rekla, on je sada zelene boje. I onda kada padne sneg hrani radiče, to sam više puta ponovila, on će dobiti ovako crvenu boju i onda ćemo zajedno da uživamo upravo u tim prizorima. Ovo što vidite ovdje jeste Verona
radič. U pitanju je radič koji će napraviti glavicu. Tek je počeo da formira svoju glavicu. Evo, već osjećam po prstima i dobit će pravi izgled tek tamo u decembru. Ovo je Agrumola bionda. Evo, sad sam dobro izgovorila njegov naziv. Prvi put ga uzgajam, prvi put ga jedem i zaista mu se radujem. Probat ćemo ga svi zajedno. Uglavnom, biljka već sada jeste za berbu, jer koliko sam istraživala ovaj radič, to je ta veličina koliko će da poraste. Ovo je predivan radič Variegata di Chioggia. Izvinite Italijani ako to nisam dobro izgovorila. Dakle, njemu se posebno radujem zato što sam ga jednom jela, ima neverovatan ukus. Jede se kao sirovi, kao pečeni, koristi se bukvalno kao kupus i dobiju se onako baš velike glavice. Uglavnom, zajedno ćemo pratiti njegov rast. Ovo je katalonski radič, neverovatno ukusan. Njega jedem sve vreme, skidam u listove, stavljam u salate. Blagi gorkast ukus, ali zaista ima nešto vrlo ukusno u pozadini. Po 3-4 lista dodajem svakoj salati. I vrlo se jednostavno uzgaja. Ja sam njega ubacila zaista svudar. Vidite kako ovdje je ubačen, odnosno 2 radiča između kupusa. Zato što on zapravo ne zauzima veliki prostor. Kada se bere, čitava se biljka reže. Uzima se njen koren od koga se prave lekoviti čajevi i kozmetika. A zapravo može i da se kuva. Možete da ga koristite jednako recimo kao spanać. Sama biljka može dugo da se čuva u frižideru, može da se zaledi, neće izgubiti svoja lekovita i hranljiva svojstva ukoliko je termički obradite i zaledite. Ali ono što je na kraju ove priče o radiču vrlo važno jeste da kada uberete radič, izvadite i koren, jer koren u sebi ima prebiotik, ne probiotik, već prebiotik inulin, koji je zaista lekovit za organizam. Ja neću sada da pričam o tome, zato što imate mogućnost da istražite to na internetu, ali od korena radiča možete da napravite vrlo lekovit za vašu kožu losion koji hidratizira kožu. Kozmetika od radiča, odnosno od korena radiča se vrlo lako pravi. Zapravo potreban vam je ovaj koren koji biste inače bacili ili ostavili negdje u zemlji, koji je recimo veličine teniske loptice, zapravo loptica za stoni tenis. Vrlo mala količina vam treba. Operite, očistite, stavite u blender iseckano. 250 ml vode dobro izblendajte, ostavite nekih pola sata da ispusti sve te svoje hranljive vrednosti jer ima prebiotik inulin. I dalje vas šaljem na internet da istražite o čemu se zapravo radi pa ćete biti oduševljeni. I onda kada to procedite, stavite u bočicu, dobijete losion za čišćenje i negu lica. Ja ga koristim noću pred spavanje, samo stavim na lice, može da stoji nedelju dana u frižideru, zato pravite malu količinu jer zapravo koren možete dugo da čuvate u frižideru, a bočicu samo nedelju dana, tako da pravite onoliko koliko vam je potrebno. To je losion i za negu tela i vidjet ćete nakon upotrebe kako će vaša koža da bude sjajna. Ja imam puno godina, ali nemam bore koje to pokazuju zato što se negujem iz prirode. Zapravo to je sve za ovu epizodu. Još ću da vas podsjetim da se prijavite na naš nedeljnik. Drugi nedeljnik izašao u ponedeljak. Nedeljnik je besplatan, dolazi na vašu mail adresu i tu vas upoznajemo sa svim onim što je vrlo značajno i što se desilo u toku nedelje. Pozdravljam vas do naredne epizode.